Dragi prijatelji, večeras u čudnim pričama ispričat ćemo jedan ne samo čudan, nego pre svega prestrašan događaj, čiji su glavni junaci jedna Dijana i jedan Siniša Zlatić. Oni su iz mesta Žitište. Da vidimo najpre ko je bila Dijana Zlatić. Dijana Zlatić rođena je kao Dijana Savanović 1978. godine u Zrenjaninu. Ona je živjela u mestu Žitište, to je malo mesto i poznato je po jednom festivalu koji se održava uvek početkom jula meseca i zove se Pile Fest. Tada se u Žitištu peku raznorazni pilići, radi se svašta nešto, organizuju se koncerti i biva baš interesantno i lepo. Barem je tako bilo sve do jednog trenutka kada je taj Pile Fest postao sećanje na jedan strašan događaj o kome ćemo večeras i pričati. Dijana Savanović živi sa roditeljima i sa sestrom u Žitištu. To je jedna časna i divna porodica. Ona je u Žitištu završila osnovnu školu, a kasnije u Zrenjaninu je završila i srednju školu. U međuvremenu je radila neke posliće, kasnije počinje da radi u jednom centru za registraciju vozila. Radila je neke administrativne poslove i tu je počela i da se zabavlja sa jednim dečkom u koga se zaljubila, a kasnije i udala. Ona je počela zabavljanje sa Sinišom Zlatićem, a brat od Siniše Zlatića je držao zapravo taj centar za registraciju vozila. Sada, šta je jako bitno za Sinišu Zlatića? On potiče iz jedne veoma časne i ugledne porodice koja je došla u Srbiju sredinom 90. godina. A odakle su došli i zapravo ko su oni? Zlatići potiču iz mesta Čepin kod Osijeka i Sinišin otac je u ovom mestu rođen u Čepinu, tu je i odrastao, kako oni kažu, u jednoj kmetovskoj porodici, odnosno u jednoj seljačkoj porodici bez zemlje. I cela njegova porodica, a i sam Siniša, živeli su tako što su nadničarili kod bogatih ljudi. Sinišin otac je morao da radi sve, kako kaže, do odlaska u armiju, kako bi mogao da plati sebi školovanje u Osijeku. I završio je i gimnaziju. I kada je napunio 18 godina, odlazi u JNA i bio je u auto jedinici. I dobio je sve one kategorije, polagao je i za autobus, dobio i to, ali kasnije kada je došao iz vojske, nikada se nije bavio voženjem autobusa, ali je zato radio u Panoniji kao vozač. Vozio je u početku kamion, a kasnije vozio generalnog direktora Panonije. I dok je sada radio kao vozač, išao je od firme do firme sa svojim direktorima, on je upoznao i jednu divnu, prelepu mladu ženu koja je radila u administraciji, isto je poticala iz jedne siromašne porodice i njih dvoje su odlučili da se uzmu i venčaju. I dobijaju 2 sina. 78. godine dobili su Sinišu, a 80. godine dobijaju i drugog sina. Ova porodica je bila prava ona radnička porodica i od Panonije Sinišin otac 82. godine dobija stan u centru Osijeka. Bili su presrećni. I kako je Sinišin otac govorio, prava radnička komunistička porodica. Verovao je u onu priču, proleteri svih zemalja ujedinite se, nije slavio ni slavu, slavio je 1. maj i sve one komunističke praznike kako se to tada poštovalo u bivšoj SFRJ. I rekao je, ništa mi dobro nije donela neka priča ni mojima koji su bili seljaci bez zemlje, a kasnije ni meni, i ja verujem samo u proletarijat i u rad u fabrikama. I to je propagirao i pričao i svojoj deci. Jednog dana, kada budete stasali, morate da završite vojsku, a posle vojske i fakultet. I kada završite fakultet, onda ste svoji ljudi,
a tata će u međuvremenu preko svojih prijatelja, direktora koje je stekao, vozeći ih, pronaći vama dobro radno mesto. To im je govorila i majka. I sve bi to možda jednog dana tako i bilo. Međutim, 1991. godine počinje rat u Hrvatskoj. I ova porodica iz Osijeka se seli u grad koji se zove Beli Manastir. Tu su živeli nekoliko godina i Sinišin otac, pošto je bio vozač, on je vozio funkcionere u vladi SAO Krajine, čiji je predsjednik bio Goran Hadžić. Dobili su i neku kuću na korišćenje, živjeli su tu, nekako su se skrasili i mislili su da su najzad našli neki svoj mir. Međutim, 1995. godine bili su prinuđeni, kao i mnogi iz Hrvatske, da se sele za Srbiju. I ova porodica Zlatić dolazi u mesto Žitište u Vojvodini. A zašto su došli u Žitište? Zato što su imali svoje rođake koji su ranije, još za vreme one 8. ofanzive posle Drugog svjetskog rata, došli upravo u ovo mesto. Jer Žitište je pre Drugog svjetskog rata uglavnom bilo naseljeno nemačkim stanovništvom, odnosno Volksdeutcherima. Sada, pošto su imali veliki broj rođaka, dolaze kod njih i Zlatići kupuju najpre jednu kuću u centru Žitišta, a kasnije kupuju još 2 kuće, da bi kupili i jedan lokal gde otvaraju servis za registraciju vozila. I šta se sada dešava? Ova porodica je važila za imućnu porodicu. Bar tako svi govore u Žitištu. I mnogi koji su ih znali o njima govore samo reči hvale. Kasnije, vidjet ćemo zašto, mnogi su promenili to mišljenje i počeli su da pričaju, ma oni su tirani, oni su ovakvi, oni su onakvi. Sada, da li su bili tirani ili ne, to nigde nije bilo zapisano u policijskim izveštajima, niti je postojao bilo kakav policijski izveštaj, službena beleška ili prijava da je neko prijavio nekog od Zlatića zbog narušavanja javnog reda i mira ili zbog nasilja. Bilo kako bilo, ova porodica je funkcionisala u Žitištu i važili su, pričamo o mlađim Zlatićima, o Siniši i o njegovom bratu, važili su za dobru priliku za udaju. Sada, da li zbog te dobre prilike za udaju ili zato što je radila u jednom periodu u njihovom servisu za registraciju vozila, Dijana Savanović je počela da se zabavlja sa Sinišom Zlatićem, koji je bio 8 godina stariji od nje, i odlučili su da stupe u brak. U tom periodu nekako se u porodici Zlatić dešava i jedan peh, jer umire Sinišina majka. Međutim, ta tragedija koja se desila, ovu porodicu koja je navikla na sve nedaće, kako je kasnije izjavio Sinišin otac, nije izbacila iz koloseka. On je savjetovao svoga sina Sinišu, sine, drži se ti sada Dijane, jer ste prelep par. I zaista su važili za lep par. Kada bi prošetali ulicom, svi bi rekli, jao, kako su lepi Dijana i Siniša. I te 2006. godine oni stupaju u brak, a 2007. godine dobijaju sina. I sve je to delovalo prelepo. Imaju i svoju kuću. Nisu ni sa bratom, niti sa ocem. Siniša odlazi na posao, Dijani je rekao, ti nemaš potrebe sada da radiš u firmi, ti čuvaj dete, a ja ću ti uplaćivati radni staž. I to je tako i funkcionisalo. Sada, mnogi kažu da je Siniša bio jedan pravi diktator, da je bio jako štedljiv u novcu, da je ovu ženu psihički maltretirao i finansijski. U kom smislu finansijski? Ti kućni diktatori su pokazivali
to psihičko maltretiranje u smislu moraš danas da mi spremiš to i to za ručak i hoću toliko sati da to bude sve toplo. I sada kada bi se Siniša navodno vratio s posla, ako jelo se u međuvremenu malo ohladilo, Siniša bi to uzeo i sve bi pobacao sa stola. Ili bi rekao šta je ovde, nema dovoljno mesa, a ostavio bi joj nešto malo novca u fazonu 100 dinara, a ti spremi ručak sa mesom. Navodno je tražio neke nemoguće stvari od Dijane. Međutim, Dijana nikada Sinišu nije prijavila za nasilje. Da li su to znali zaista njeni rođaci, pa nisu ni oni prijavljivali, da li su to znali i njeni roditelji, pa su ćutali u smislu sine, trpi, bitno je da imaš dobro sređenu kuću, zbog deteta moraš da trpiš sve, a Siniša će se najverovatnije u međuvremenu popraviti i neće biti takav. Dijana je zbog toga trpela svoga muža, a kako su govorili, nije volela da ide s njim ni na zajednička letovanja. A zašto? Zato što pokazivanju njene rođene sestre, koje je kasnije izjavila za Novosti, Dijana i Siniša odlaze sa detetom na more. I dok su bili tamo po Crnogorskom primorju, Siniša se ponašao kao da je došao iz Saudijske Arabije. Tražio je od svoje žene da na plažu ide u nekoj haljini, skroz pokrivena, jer je bio jako ljubomoran. I kad mu je ona rekla, pa dobro, ali koja je svrha mog dolaska na more, kako ću da pocrnim, evo kupila sam normalni kupaći, zašto sam uopšte kupila ove silne kreme za sunčanje ako ne smijem da se sunčam? Kaže, možeš ti da se sunčaš i ovde na terasi stana gde stanujemo. I šta je uradio Siniša? Jednog dana ova nesrećna žena Dijana, koja je trpela svoga kućnog tiranina, odlazi na plažu i skida onu haljinu, bila je u pristojnom kupaćem kostimu, onako namazala je dete onim kremicama, namazalo je dete i nju, sunčaju se onako, to je delovalo jako lepo i idilično. Tu je bila i neka druga porodica koja je imala malo dete i sada znate kakva su deca na moru. Igraju se onim lopaticama, prave od peska razne one zamkove, pune one kofice onim peskom. Mislim, deca imaju maštu, zato su i deca. I na kraju krajeva, zbog toga su i dovedena, da bi se igrala i da bi udisali vazduh pun joda, radi zdravlja. I šta se sada dešava? Normalno, majka tog dečaka koji se igrao sa njenim detetom prišla je Dijani i počele su da razgovaraju. A onda je od nekud tamo doplivao i njen suprug, prišao je, lepo su pričali. Onda je on predložio kasnije Siniši da svi zajedno uveče odu do neke taverne gde svira odlična muzika. I Siniša je rekao, ma ne, nema problema, javit ću vam ja telefonom da li možemo da izađemo, jer Dijana, ona baš i ne voli muziku, a na kraju krajeva obično rano legne i zaspi. I šta se sada desilo? Kada su se vratili, Siniša je možda i udario Dijanu. Ne postoje nikakvi podaci o eventualnom prijavljivanju nasilja, ali ono što je sigurno, kasnije kako priča Dijanina rođena sestra, a i neke rođake i prijateljice, Siniša je Dijanu zaključao u stanu i nije joj dozvoljavao da izlazi nekoliko dana, a on je sa detetom odlazio redovno na plažu. I sada ona porodica se pitala, pa dobro, gde je supruga? Kaže, ona je uganula nogu i nije mogla da izađe iz stana. Možete da zamislite kako je to letovanje bilo za nesrećnu Dijanu. Ali ona je sve to trpela zbog deteta i ko zna šta je ona sve još trpela, a da to nije pričala. Godinu dana posle ovog letovanja ona je odbila da ide na letovanje i rekla je da ona ne voli more, da ne voli ni banje, da ne voli ni planine, da ona neće nigde da ide da letuje. I to je bilo svima čudno. I Siniša sada kaže ovako svojim drugarima, eto ona moja žena neće da ide ni na Zlatibor, neće da ide ni na more,
ja sam joj ponudio ajdemo u Grčku ili ajdemo dole do Egipta, ali ona je odbijala. Rekla je ne voli tamo morsku klimu, ostaje ona u ravnoj Panoniji. Sada, šta se dešava sa Dijanom? Ona se strašno nervirala i od nervoze je dobila dijabetes. I naravno odlazi kod lekara. Kada je lekar izmerio njen procenat šećera u krvi, to je bila katastrofa. Ona je odmah prebačena na insulinsku terapiju. Morala je 4 puta dnevno da daje samoj sebi insulin. I ona je to krila i od svojih rođaka, najverovatnije da nije krila od majke i od rođene sestre, ali je krila i od svojih prijateljica. I zbog ove njene bolesti i zbog celokupnog nesrećnog braka, razočarana u supruga, razočarana u ljude, ova žena se okrenula Bogu i veri. I počela je redovno da ide u crkvu, a i da obilazi manastire. I ja ne znam kako su izgledale te njene molitve, ali pretpostavljam da se molila da je Bog spase iz tog njenog ludila i da na neki način opameti njenog supruga Sinišu. Koga je ona pre svega volela? Volela ga je zato što je imala dete sa njim. I nije želela da njeno dete odrasta bez oca. Dijana Zlatić je imala ispravno razmišljanje, ali pogrešan stav. Zašto? Ispravno razmišljanje je da dete treba da raste sa oba roditelja, ali pogrešan je stav zauzela u smislu prema svom suprugu tiraninu. Ni jedna žena ne sme da trpi nikakav način maltretiranja u braku. Čak i da nije bilo ni jednog šamara, psihičko maltretiranje vas može ozbiljno ugroziti, a kao što vidimo u ovom slučaju, da donese i bolesti koje traju do kraja života i neizlečive su. Ova žena imala je samo 24 godine kada je dobila dijabetes tipa 1 na nervnoj bazi zbog njenog supruga tiranina, jer je on nju psihički maltretirao i finansijski svakog dana. Kasnije, kako njen otac kaže za Novosti, on je znao njoj da drži predavanja cele noći do 5 do 6 sati ujutru. I da vam odmah kažem, kada naletite, ne daj Bože, na ovakvog muškarca koji voli da drži i čita slovo i da vam predaje do ujutru kako je on u pravu i kako vi treba da se ponašate, bežite od njega. Jer to se obično i pojavljuje na početku veze, jer kada vi recimo obučete nešto što on smatra izazovnim za druge muškarce, on pokaže odmah svoju ljubomoru i počinje da vam drži predavanje koje traje satima. I vaš izlazak u grad je propao. I kada se nađete sa takvim čovekom, neka to bude taj zadnji izlazak što ste izašli s njim. Bežite od njega glavom bez obzira. Jer kad tad njegova ljubomora će učiniti vaš život gorkim, bolesnim, a možda će ga i uništiti. I Dijana je pokušavala, odlazeći do crkve, da se moli za svog supruga, čak mu je uplaćivala i molitve da sveštenik čita za njegov spas. Međutim, kada je videla da to ne funkcioniše, ona je mislila da to podigne na malo veći nivo. I Dijana je počela preko svoje te organizacije za dijabetičare da posećuje i neke fruškogorske manastire na one jednodnevne izlete koje je ta organizacija organizovala za svoje članove. I ona je išla na te jednodnevne izlete i ako ništa nije pomogao Bog što se tiče tih njenih molitvi, ona je upoznala tamo dosta svojih prijateljica koje su imale slične probleme, a neke bogami i iste. I onda su one tako pričale o svemu i svačemu i Dijana je otvorila dušu i jednoj svojoj novoj prijateljici ispričala je ceo svoj problem i rekla je da ima muža tiranina. I pošto je ova žena
bila iskusnija u životu, na kraju krajeva bila je i starija, a živela je u idealnom braku. Ona je saslušala Dijanu i rekla joj ovako: dušo moja, moram nešto da ti kažem, pošto živiš u takvom braku, kako si mi rekla, to je kao da svakog dana uzimaš po kašičicu nekog otrova. I onda se čudiš što je tebi loše. Ti treba da pucaš sada od zdravlja, od sreće i od ljubavi. Ti u tvojim godinama patiš i sigurnim korakom ideš u pravcu groba i nepovrata. Moraš da se oslobodiš takvog supruga i takvog braka. I zdravlje će ti se možda i vratiti. Bolje je živeti sama sa detetom nego sa mužem koji te maltretira i kada ti strepiš od njegovog dolaska s posla, umesto da se raduješ njegovom dolasku. To nije brak i to nije ljubav. I beži odatle iz takvog braka. Živi sama. Budi samohrana majka. I to je bio dobar savjet. Dijana je trpela svog kućnog tiranina i kada je dete krenulo u prvi razred, mislila je, eto, sada će da čovek počne da razmišlja drugačije, dete donosi petice, međutim, ovaj čovek ništa to nije registrovao, on je postao još gori. I vrhunac njegovog ludila je kada je dete trebalo da ide na neku ekskurziju, on je rekao, deca u njegovim godinama ne treba da idu na ekskurzije. A onda je Dijanin otac uplatio ekskurziju malom, a Siniša, kao brižan otac, dao je detetu za trodnevnu ekskurziju 25 dinara. Možete da zamislite, to je ponižavanje sopstvenog deteta. Da dete nema za jednu Coca-Colu tamo da popije kada sedne sa drugarima. To je stvarno velika sramota. I kada je učiteljica prišla i rekla je majici Dijani i ocu Siniši, možete meni da date novac, pa ću ja malom da dajem koliko treba kada ovo ono. Kaže Siniša, ja sam njemu dao koliko mu je potrebno i njemu je to dovoljno. I sada učiteljica, misleći da možda je imao veću količinu novca, kaže, vodi računa da taj novac ne izgubiš. Mali je rekao, učiteljice, mogu i da ga izgubim jer mi ništa ne znači, ne mogu da kupim jednu kiflu za te pare. Tata mi je dao samo 25 dinara. Možete da zamislite kakva je stipsa i cicija bio Siniša prema rođenom detetu. Sada, počeli su ozbiljni problemi u smislu svađe, čak je Siniša u jednom trenutku rekao Dijani, ako ti se ne sviđa, podnesi zahtev za razvod braka. Ako ti ne budeš podnela zahtev, ja ću da podnesem, jer ti si totalno odlepila sve što ja smatram da treba tako da se radi, ti negiraš i stalno mi nešto kontriraš. Sada, mnogi ti ljudi, odnosno Srbi koji su došli iz Hrvatske ili iz Bosne i koji su živeli po tim krajinama, ne shvataju da su žene u Srbiji mnogo ravnopravnije nego iz tih tamo sredina odakle dolaze oni. Kada kažem iz Hrvatske, ne mislim na kompletnu Hrvatsku, nego na određena područja gde su živeli Srbi u tim krajinama nekim tamo i da su bili jako, jako konzervativni u nekim shvatanjima. I sada kada dođu ovamo, imaju veliki problem da se uklope u ovaj naš stil života. I nisam ovo rekao ja, ovo su rekli ljudi upravo koji su iz njegovog mesta, iz Žitišta. To su izjavili za Novosti, za Kurir i za Blic, da je Siniša imao problem da se uklopi u mentalitet života nove sredine u koju je došao. On se i dalje ponašao kao da živi u Čepinu ili u okolini Belog Manastira. To su, po meni, nenormalna razmišljenja i kritikujem takav stav i savjetujem svim ženama da vode računa kada ulaze u neku vezu, da li je njihov momak ili budući suprug prošao kroz asimilaciju ili ne. Jer upravo to što Siniša nije prošao asimilaciju, to je kod Dijane izazvao onaj problem sa šećernom bolešću. I ova mlada žena
više nije mogla ni fizički, a ni psihički da podnosi ovog čoveka. I 2015. godine podnela je zahtev za razvod. I njih dvoje se razvode. Siniša je to prihvatio, potpisao je razvod braka, razveli su se i ona se preselila kod svojih roditelja, zajedno sa detetom. Međutim, Siniša ne shvata da su se oni razveli. On i dalje prati i uhodi ovu ženu, zove telefonom, stalno nešto prigovara u vezi deteta, prigovara takođe ako je ona otišla na neku od onih svojih ekskurzija jednodnevnih, uvek nalazi neku manu i govori kako je njegova žena jedna razvratna žena. Ne znam zašto je došao do tog zaključka, ali je tako počeo da priča nekim svojim prijateljima. Sada, šta se dešava dalje? On je ubeđen da će na kraju krajeva da ona popusti, da se pokaje i da mu se vrati. Međutim, kako su ga izveštavali njegovi drugovi, oni su mu govorili da Dijana nema nikakvu vezu, da ona na te ekskurzije ide samo sa tim svojim prijateljicama i da nije u nikakvoj šemi ni sa kim. A na kraju krajeva i da jeste bila, ona je sada razvedena žena, ima pravo da pronađe novu ljubav. Međutim, Siniša postaje totalno lud u tim nekim svojim praćenjima, čak je rekao bratu da neće neko vreme raditi u firmi, jer je prezauzet nekim obavezama koje ima prema ženi i prema detetu. Ne znam na šta je tačno mislio, ali on je zadnjih nekoliko meseci prestao da radi u tom servisu za registraciju vozila, koji je držao sa svojim bratom. I šta se dešava dalje? Siniša, navodno, po pričama nekih meštana, počinje da se druži sa sumnjivim ljudima iz Zrenjanina. I da je navodno sa njima radio neke poslove vezane za Dansku, konkretno za Kopenhagen. Mada ja ne verujem u ove priče, jer pre svega rad u takvim kombinacijama sa takvim ekipama, u što su pojedini dovodili Sinišu, je veoma upadljiv policiji, pogotovo u mestima kakav je Zrenjanin, jer tamo ima jak centar bezbednosti. Ne verujem da ne bi saznali da postoji neka organizovana grupa koja švercuje oružje u skandinavskim zemljama. I šta se sada dešava dalje? Siniša druži se sa svojim drugovima, sa najboljim se druži 20 godina neprekidno. Ja ne verujem da taj njegov drug ne bi znao da je ovaj ušao u neke mutne poslove, a na kraju krajeva nije ni imao potrebe da ulazi u neke kombinacije tog tipa, jer pre svega nije uopšte delovao kao neki mafiozo. I ja prosto ne verujem da je on bio sposoban da izvede tako neku akciju nabavke oružja, da li iz ovog, recimo, izvora ili iz nekog drugog, nebitno, i da sada on organizuje grupu nekih momaka tamo iz Zrenjanina, koja je uigrana, koja ima dobre veze i sa ovima i sa onima, a da to ne zna policija. Osim ako nije i policija umešana u tu priču, ali znajući koliko je policija iz Zrenjanina poštena, ja ne verujem da bi oni uopšte ušli u bilo kakav dil sa nekim lokalnim mangupima, jer to nema šanse da ne sazna sektor unutrašnje kontrole iz Beograda. Apsolutno nema šanse i ja sam ubeđen u poštenje zrenjaninske policije i u njihovu čast. Sada, ta 2016. koja je krenula, dete ide u školu, ima 9 godina, upisuje 3. razred, odličan je đak, deda po majici stalno ga čašćava na svaku peticu, ali deda po ocu ne čašćava ga ništa, jer kako je sam posle izjavio, totalno se otuđio od njih i nije voleo da mu se javlja. Nije dolazio kod njega i jednom je čak odbio da uzme od tog dede 100 evra na kraju školske godine. Tako je bar izjavljivao Sinišin otac. On je govorio, kaže, eto, moj sin ima pravo da uzima svakog vikenda dete. Ja ne znam sada ako je Siniša uzimao dete, a uzimao ga je, zašto ga nije odveo kod svog oca i da mu ovaj tamo da 100 evra ako
želi ili koliko je već smatrao. Mislim, to mi sad baš nešto nije jasno i ne vidim zašto je to morao u toku tih radnih dana u nedelji da on viđa njega i da daje dečaku novac ili da ga vodi na sladoled. Gluposti. Zna se, otac uzima dete za vikend. Čak je i po meni i to preterana priča, ali to je odluka socijalne službe Žitišta i treba poštovati tu odluku na kraju krajeva. I poštovana je, barem od strane porodice Savanović, odnosno od Dijanine porodice. Otac uzima redovno dete, vraća ga, nema nikakvih problema. Ubeđen je da majka nema nikog, međutim, tog leta 2016. godine Dijana je počela prvo flert, pa onda izlaske i na kraju zabavljanje sa jednim čovekom koga su svi u Žitištu znali i zvali Šveđanin. Naime, ovaj čovek koji se zvao Stevan Jojić i koji je rođen 1976. godine, on je živeo i radio u Stokholmu skoro 20 godina i najverovatnije da se on zaljubio u Dijanu, jer je odlučio da Dijanu upozna i sa svojom porodicom i familijom koja je živela u Aleksandrovcu, jer su se oni iz Aleksandrovca doselili u Žitište. I on je odveo Dijanu na nekoliko dana do Aleksandrovca, tamo je upoznao sa rođacima, sa braćom od stričeva i tako to. I nekima je rekao da planira da Dijanu vodi za Švedsku. Čekaju samo neke procedure koje Dijana treba da sredi oko saglasnosti oca u vezi deteta. Jer kao što znamo, maloletno dete ne može da se vodi u stranu zemlju bez saglasnosti oba roditelja. I Dijana je u junu mesecu potražila sudskim putem saglasnost od Siniše kako bi on potpisao izjavu da je on saglasan da mali sa Dijanom ode i živi u Švedskoj. Jer kako je Dijana govorila nekim svojim prijateljicama, smatram da ću udajom za Stevana Jojića i odlaskom sa svojim detetom doprineti boljitku života svom detetu i na kraju krajeva otići ću bar daleko od Siniše. Tako je mislila Dijana Zlatić. I počela je, kako se kasnije ispostavilo, počela je da priča i da planira udaju za Stevana Jojića, zvanog Šveđanin. U početku neki su negirali da je ona bila u vezi sa Stevanom Jojićem, govorili su da je ona samo drugarica s njim, međutim kasnije, kako je izjavila i majka Stevana Jojića za Novosti i za Blic, njih dvoje su dolazili u njenu kuću i govorili su da planiraju zajednički život u Stokholmu. Imali su blagoslov Stevanovih roditelja. Znali su oni da Dijana Zlatić ima dijabetes, ali su verovali u švedsku medicinu i verovali su da će ova žena kada se skloni od kancerogenog muža, da će se ona izlečiti i da će biti sposobna da im rodi zdravo potomstvo. Sada, šta se dešava dalje? Stevan Jojić i Dijana Zlatić počinju javno da izlaze sada i po Žitištu, više se ne kriju od nikoga, a na kraju krajeva što bi se ona krila od nekoga kada je ona razvedena žena. I ona sada ima pravo na svoj život i na ljubav. Ona je žena koja tek ima 30 godina i pred njom je život. Kako vi možete mladoj i prelepoj ženi od 30 godina zabraniti ljubav? To je apsolutno greh. A i Stevan Jojić je bio ozbiljan čovek, naočit, markantan, korpulentan i pre svega ozbiljan i lepo vaspitan čovek. Vredan, marljiv, radan. Čovek koji je obećavao dobru budućnost ne samo Dijani Zlatić, već i njenom detetu. Jer on je doslovce rekao i svojim rođacima, a i svojoj majci, da on Dijanu Zlatić prihvata sa njenim detetom.
i da će se prema njemu ponašati kao prema svom detetu. I po meni to je bila jedna normalna veza i kako su mnogi govorili, Dijana se za tih mjesec dana preporodila kao ptica Feniks. Prolepšala se, prosto je počela da cveta. Blistala je od lepote. I došao je i jul mesec i 1. organizuje se Pile Fest. To je znači onaj festival gde se peku pilići na raznorazne načine i tu dolaze raznorazni pevači sa estrade, organizuju se u Žitištu i koncerti, u tim kafejima, odnosno u kafićima, preko cele noći je muzika, dolaze ljudi iz poznatih produkcija koji se bave muzikom da bi pevali tamo i to je faktički jedan veliki i lep vašar koji je na nivou celog mesta. I dolaze ljudi iz susednih gradova i sela kako bi se proveli to veče u Žitištu. I to zna da traje nekada i po nekoliko dana, zapravo ceo vikend. I to je upravo i krenulo 1. na 2. jul, to je bio petak na subotu. Krenula je ta priča i trebala je da traje petak, subota, nedelja, u nedelju preko dana da se završi i ponedeljak je radni dan. I šta se sada dešava? To veče i u Makijatu, poznatom kafeu u centru Žitišta, muzika je došla iz jedne poznate produkcije iz Beograda, pevali su poznati pevači, bilo je tamo nekoliko stotina ljudi. I sada, šta se dešava? Dijana Zlatić, Stevan Jojić i Vladimir Mijatović, momak isto iz Žitišta, oni su za jednim stolom, to su stajaći stolovi, stoje, piju piće, đuskaju uz muziku, smeju se, zabavljaju se, lepo im je. Iza njih je gomila ljudi. U toj gomili stoji i Jovana Popović sa svojim društvom i priča sa svojim drugaricama. Jovana Popović iz Banatskog Karađorđeva, inače student prava u Novom Sadu, na 1. godini je, ima svega 20 godina. Takođe, iza stola Dijane Zlatić i Stevana Jojića nalazi se i Vladimir Kosović sa svojim društvom, koji je inače iz Ravnog Topolovca, mesta pored Žitišta. Ovaj mladić je rođen 80. godine i ima u tom trenutku 36 godina. Sve se to dešava iza ponoći. A gde je Siniša Zlatić sa svojim društvom? Siniša Zlatić je bio na koncertu neke poznate grupe iz Beograda. Zabavna neka grupa je bila u pitanju. Oni su tamo na tom koncertu i u jednom trenutku, u po koncerta, negde u 10 minuta do 1, Siniša kaže svom drugu, idemo, dosadno je na koncertu. I oni izlaze, usput sreću neke devojke, odlaze do jednog kafića, najverovatnije su ih muvali, one su došle iz nekog okolnog mesta kako bi bile prisutne tu na Pile Festu i kako bi se provele u gradu normalno. I sada, pošto su vidjeli da tu neke vajde nema posebne od tog muvanja, jer devojke su bile onako, više su ih kulirale nego što su prihvatale njihovo udvaranje i flertovanje. I u jednom trenutku Siniša Zlatić kaže svom drugu, ajdemo do Makijata. I odlaze u Makijato bar. Dolaze tamo u blizini šanka i u jednom trenutku Siniša je udario pesnicom o jednu gredu koja je bila u blizini njihovog stola i rekao je, vidiš, druže, to je ono što ti ja pričam sve vreme, ova moja bivša K me vara sa ovim prokletim Šveđaninom. I onda je ovaj Sinišin drug primetio da se odmah na 2 metra od njih za stolom nalaze Dijana, Šveđanin i njegov drug Vladimir, koji su se smejali, onako vidno raspoloženi, pijuckali piće i pričali o nečemu. I onda je Siniša rekao svom drugu, eto oni sada mene ismevaju i sigurno se dogovaraju kako će mi uzeti dete i odvesti ga za Švedsku. I meni nema druge, ja ću sada da ih pobijem. I u tom trenutku istrčava iz kafea.
I sada mi tu nije jasan i ovaj njegov drug, kako nije krenuo za njim da ga pita, alo bre, gde ideš čoveče? On ostaje u kafeu. I sada zbog muzike, u jednom trenutku, kaže, muzika je bila preglasna, nisam mogao da pozovem Sinišu, morao sam da izađem vani, na ulicu. I zovem Sinišu i ovaj mi se javlja. Ja ga pitam, čoveče, pa gde si to otišao? Gde si to otrčao? Kaže, otrčao sam kući po pušku, vraćam se sada da ih sve pobijem. Ovaj kaže, ajde, nemoj da jedeš, jesi poludeo, šta ti je? I prekine mu vezu. E sada, kada mu je prekinuo vezu, nije mi jasan taj Sinišin drug zašto nije pozvao policiju i da im sve ovo ispriča. Ali ne, on to nije uradio. On je odlučio da ode do onog kafea gde su tamo one devojke i da počne sada sam sa njima da flertuje, da im naruči piće i onako da sluša muziku tamo koja je u tom kafeu. I dok je, kaže, bio na pola puta, kaže, imao sam utisak kao da neko u makijatu baca petarde. A onda je nastao pravi stampedo i panika. A šta se zapravo desilo? U 1 sat i 40 minuta posle ponoći u makijato je došao Siniša Zlatić sa automatskom puškom zvanom Kalašnjikov. I dok je muzika pevala, dok su se svi veselili, on je prišao stolu za kojim je stajala njegova bivša supruga Dijana Zlatić sa svojim prijateljem Stevanom Jojićem i Vladimirom Mijatovićem. I šta sada radi? On okreće cev puške u pravcu grudi svoje bivše supruge i ispaljuje nekoliko metaka. Od siline udaraca plotuna koju ju je tresnuo u grudi, ova mlada žena je odletela nekoliko metara. Čak, kako kažu neki ljudi, da se ona okrenula u vazduhu pre nego što je pala. A Siniša nastavlja svoj krvavi pir. Posle Dijane on puca u njenog prijatelja Stevana, a zatim puca i u Vladimira Mijatovića. I ispaljuje 28 metaka u masu mladih i raspevanih ljudi koji u prvom trenutku nisu shvatili šta se dešava. Tih 28 metaka, kako je policija kasnije rekla, da je ispaljeno od strane Siniše iz automatske puške, ako je pucao rafalom, to je trajalo svega par sekundi. Kratkim rafalom, ja ne verujem da je pucao u kratkim rafalima, jer ovaj mladić koji je u armiji pre svega bio intendant, nije imao takvu obuku da bi bio tako vešt pucač. Osim ako nije išao na neke posebne treninge pucanja, kako se puca kratkim rafalima. Jer da ispalite vi 10 puta 2 do 3 metka, treba da ste pravi specijalac, a da vam je automatska puška na rafalnoj paljbi. Ja verujem da je puška Siniše Zlatića bila na pojedinačnom pucanju i da je on brzo pucao onako pojedinačno. I to je izgledalo kao rafalna paljba. Jer kako kažu, to je trajalo više od 10 sekundi i delovalo je kao da neko baca petarde. Kada puca rafal, to je jako kratko, traje svega par sekundi, jer skoro 10 metaka automatska puška puca u sekundi. Ne znam šta reći, ali ovaj čovek je ispucao 28 metaka, shvatio je da je ostao zatvarač u zadnjem položaju, da je ispucao kompletnu municiju koju je imao u okviru, vadi okvir iz puške i pokušava da stavi novi okvir pun municije koji mu je bio u zadnjem džepu. U tom trenutku jedan mladić koji je ispijao piće pored šanka, pred Sinišinog dolaska, on je skočio na Sinišu i hvata ga za ruke, steže ga rukama jer je skočio s leđa na njega, a onda hvata njegovu pušku i počinju da se rvu za pušku. Odnosno, pokušao je da mu otme pušku, jer je video šta je ovaj ludak uradio. I sprečio ga je da stavi drugi okvir u tu automatsku pušku, jer bi najverovatnije
Siniša da je to uradio, nastavio svoj krvavi pir. I u tom trenutku istrčava i Šanka i barmen i pesnicom udara Sinišu, koji se uplašio u tom trenutku, ispušta automatsku pušku i trči iz kafea. A u tom trenutku njegov najbolji drug, koji je krenuo od onog kafića tamo gdje su one devojke, imao je utisak kao da neko u makijatu baca petarde. I vratio se da vidi o čemu se radi. Jer video je da trče ljudi na sve strane. I počela je vriska i cika. I u tom trenutku on vidi svog druga Sinišu koji trči ka njemu, dolazi do njega i kaže: čoveče, ja sam ubio K i ubio sam Šveđanina. I ovaj mu kaže: ti si lud. I šta sada radi Siniša? Pošto su se čule već policijske sirene, on trči ka osnovnoj školi i pokušava da uđe u osnovnu školu. Tamo je bila kuvarica koju je direktorka postavila na noćno dežurstvo zbog pile festa i on viče toj ženi: otvori mi vrata, molim te, treba da prođem kroz dvorište. Naravno, ova žena to nije uradila, ona je mislila da se radi o nekom pijancu, nije smela da otvori, rekla je: sada ću da zovem policiju ako ne odete sa vrata. I ovaj čovek se okreće, počinje da trči sada ponovo ka centru grada, ka trgu i nailazi na 10 policajaca. I čim je video policajce koji su normalno izvadili oružje i uperili u njega, on je podigao ruke i predao se. Rekao je: predajem se, nemojte pucati, ubio sam K i njenog švalera Šveđanina. Odmah su mu stavili lisice na ruke i odveli su Sinišu Zlatića do policijske stanice. A šta se dešava u makijatu? U makijatu je pakao. Došlo je nekoliko vozila hitne pomoći, došlo je puno ljudi, došla je policija, tamo je cika, vriska, pakao. 5 ubijenih mladih ljudi, 23 ranjenih. Siniša Zlatić je te večeri u 1 sat i 40 minuta posle ponoći 2. jula izvršio masakr. Vlasnici kafea su bili izbezumljeni od šoka, ali pribrani. Cepali su svoju odeću, majice, cepali su pantalone kako bi podvezali rane ranjenima. Došla je hitna pomoć i iz Zrenjanina, i iz okolnih mesta. Odveženi su ljudi kako bi bili operisani i kako bi im se ukazala pomoć. Nažalost, na samom licu mesta bilo je tada u tom trenutku 4 ubijenih mladih ljudi, a jedan je kasnije preminuo u Zrenjaninskoj bolnici. To je bio Stevan Jojić. Te večeri je stradalo 5 mladih ljudi i ja ću sada pročitati njihova imena. Žrtve ovog masakra, koji je počinio Siniša Zlatić, inače rođen 1978. godine u Osijeku, bile su sledeće: Dijana Zlatić, njegova bivša žena iz Žitišta, koja je rođena 1986. godine i koja u tom trenutku ima 30 godina. Stevan Jojić iz Žitišta, koji je rođen 1976. godine, na privremenom radu u Švedskoj, u tom trenutku ima 40 godina. Jovana Popović iz Banatskog Karađorđeva, rođena 1996. godine, u tom trenutku ima 20 godina, student 1. godine prava u Novom Sadu. Odličan student. Vladimir Mijatović, rođen 1976. godine iz Žitišta, u tom trenutku ima 40 godina. Najbolji drug Stevana Jojića i poznanik Dijane Zlatić. Po nekim pričama, ovaj mladić je trebao da bude kum na venčanju Dijane Zlatić i Stevana Jojića. Takođe je te večeri ubijen i Vladimir Kosović iz Ravnog Topolovca, rođen 1980. godine, u tom trenutku ima 36 godina. A ranjeno je lakše i teže 23 osobe. Od ispaljenih 28 metaka. Faktički svaki metak je pogodio
cilj. Zapravo, mnogi su bili ranjeni ili ubijeni jednim metkom. Odnosno, metak koji je prošao kroz telo jedne žrtve završio bi u telu sledeće žrtve. Od 23 ranjenih neki su ostali, nažalost, doživotni invalidi. Ja ovde neću spominjati njihova imena, ali ima tu mladih devojaka koje su, nažalost, prinuđene da celog života nose proteze. Ima tu i mladića koji su prinuđeni da čitav život šetaju šetalicama i moram reći da je ovo jedan od najstrašnijih masakra koji se desio u Srbiji. I o ovom događaju iz Žitišta obavestile su kompletnu javnost čitavog sveta, razne televizijske stanice i novine. A kako je pisala jedna naša novinska kuća, Žitište je u bivšoj Jugoslaviji, a to se sećam i ja iz policijske škole, Žitište je bilo poznato kao malo mesto koje je imalo najviše talentovanih lopova za džeparenje. Posle Sarajeva, Žitište je u bivšoj Jugoslaviji važilo za mesto džeparoša. I ovi momci iz Žitišta su odlazili u razne velike gradove tadašnje SFRJ i bavili su se džeparenjem. A najpoznatiji su bili po priči kada odu gore do Sežane i kada idu onim vozom koji je išao za Istanbul i koji je prevozio gastarbajtere. To im je bila, znači, najomiljenija priča, jer tu su uspevali da naprave, kako oni kažu, dobre šljake. Pljačkali su, odnosno džeparili, gastarbajtere iz Turske. Eto, po tome je nekada bilo poznato Žitište, imalo je veliki broj mangupa, a to su zapravo oni ljudi, seljaci, koji su bili seljaci bez zemlje, odnosno proleteri bez posla, seljaci bez zemlje. To je najgora kombinacija. I onda su se odavali tim mangupskim poslovima, jer bilo je tih trenera koji su ih obučavali i najpoznatija džeparoška škola u Srbiji je bila ta iz Žitišta. Sada mnogi iz Žitišta možda će se i ljutiti zbog ovoga što sam rekao, ali to je zaista bilo tako. Ali da se vratimo mi ovom strašnom događaju koji se desio 2. jula 2016. godine, od koga se Žitište nikada nije oporavilo. I svakog 2. jula u ovom gradu se prekine smeh, nema šala, svi se sećaju ovog strašnog masakra i obilaze groblja stradalih i odlaze do crkve kako bi im zapalili sveću za pokoj duše i kako bi se pomolili za sve one koji su bili ranjeni u ovom masakru i koji su preživeli ovaj masakr. Mnogi stručnjaci su se posle ovog masakra bavili uzrokom zašto je došlo do istog, jer Siniša Zlatić je na prvom saslušanju u policiji kada je priveden izjavio je: žao mi je što ih nisam sve pobio. Jel možete vi to da zamislite? I najverovatnije da nije skočio onaj mladić koji je stajao pored šanka i da nije pritrčao šanker, da je uspeo da ubaci novi okvir, on bi nastavio svoj krvavi pir. I epilog svega ovoga ko zna kakav bi bio. A imao je još 2 puna okvira kod sebe. Napravio bi strašan pokolj, a i ovo što je uradio je i više nego užasno. Pomenulo se, ne povratilo se. I naravno, mnogi stručnjaci rekli su da je Siniša bio posesivno ljubomoran, da je to najteži vid ljubomore i da je ovo ubistvo urađeno iz ljubomore. Neki koji su rekli on je to uradio masakr iz strasti. Ne postoji masakr iz strasti, ne na ovaj način, jer da je strast u pitanju, to bi bila neka druga priča, on bi uzeo flašu ili bi uzeo čašu ili bilo šta i napao bi svoju bivšu suprugu. A onda bi posle možda digao ruku na sebe. Ne, on odlazi sa umišljajem da uzme automatsku pušku iz svoje kuće i vraća se sa umišljajem da ubije određene ljude.
Nije on pucao onako bez veze tamo po masi. On je prvo došao da ubije svoju bivšu suprugu i njenog partnera, a onda je posle nastavio krvavi pir. Ono u fazonu da mi se ne smeje mesto. Pobiću ih sve. To je on zamislio. Kao što je u Velikoj Ivanči to uradio Ljubiša Bogdanović. Da mi se ne smeje selo. To je ta priča. A neki novinari su išli po Žitištu vršeći neku svoju novinarsku istragu i kako je napisano u pojedinim časopisima, neke komšinice koje su dobro poznavale i Dijanu, a i Sinišu, govorile su da je Siniša bio impotentan. Sada ja postavljam pitanje kako su to te žene mogle da znaju. Ali, pošto su to jako poštene žene u pitanju, ja njima verujem da je to zaista tako i najverovatnije da je Siniša zaista bio impotentan. I možda je to jedan od razloga razvoda između Dijane i Siniše. A možda je i ta impotencija zapravo pravi razlog njegovog maltretiranja jadne Dijane. Bilo kako bilo, novine su pisale o njegovoj impotenciji, pisale su da je pripadao nekakvoj organizovanoj kriminalnoj grupi koja švercuje oružje, jer svi su se pitali otkud oružje ovoj porodici. Pa mislim, porodica je došla iz Krajine, iz ratom zahvaćene oblasti, otac je vozio razne funkcionere, najverovatnije da je on doneo i oružje. To je moja pretpostavka. Zašto otac nije kasnije priveden i uhapšen zbog tog oružja, to je već sada stvar policije i ne bi da zalazim u istragu policije iz Žitišta, a posebno ne u rad i vršenju istrage Zrenjaninske policije, jer ih smatram veoma sposobnim i da su utvrdili da je sa tim oružjem imao bilo kakvu vezu Sinišin otac, sigurno bi bio lišen slobode. Jer pored automatske puške iz koje je izvršen masakr, na tavanu kuće koja je pripadala Sinišinom ocu, pronađena je automatska puška sa gomilom municije i okvira, koja je bila vezana za jednu gredu, kao i papovka, poluautomatska puška, istog kalibra, i to je po meni dovoljan razlog da vlasnik kuće bude priveden i da mu bude određen pritvor do utvrđivanja ko je zapravo doneo u tu kuću oružje, da li deca ili otac. Jer ja lično ne verujem da je Siniša Zlatić pripadao nekakvoj mafijaškoj grupi koja je švercovala oružje u Kopenhagenu, kako piše pojedina štampa. Sada, pošto je policija bila sigurna da je tata nevin, on nije ni privođen, niti je hapšen, on je samo izjavio da mu je žao zbog toga što je uradio njegov sin, a za ono što je uradio njegov sin, protiv istog je pokrenut i sudski postupak. Podneta mu je krivična prijava za ubistvo 5 ljudi i za ranjavanje 23, kao i zbog posjedovanja ilegalnog oružja i eksplozivnih naprava. Suđenje je počelo u septembru te iste 2016. godine, trajalo je 2 godine. Siniša je sve vreme bio u istražnom zatvoru u Zrenjaninu i tamo mu je i suđeno na višem sudu i osuđen je na maksimalnih 40 godina po tadašnjem zakonu. Siniša se trenutno nalazi na izdržavanju zatvorske kazne Nova Skela. U jednom periodu izdržavanja te kazne radio je i kao intendant, odnosno kao kuvar. Međutim, pošto su ga mnogi zatvorenici zezali i dobacivali su mu pazi da ti ne ispadne kalašnjikov dok nam raznosiš hranu po ćelijama, on je odlučio da se ne bavi tim poslom i da bude u svojoj ćeliji. On izdržava kaznu tako što je sam u ćeliji, ima i televizor i podno grejanje, ima pravo da koristi teretanu, ima pravo na 2 mesečne posete i otac mu je sve vreme dok je bio u zatvoru
odlazio 2 puta mesečno u posetu i slao mu 3 paketa svakog meseca, a 2021. godine njegov otac je preminuo. Od tada brigu o njemu je preuzeo, kako sam ja čuo iz novina, njegov brat. Šalje mu pakete, da li mu ide u posetu, to ne znam. Što se tiče familije žrtava, oni su svi besni na Sinišu Zlatića zbog onoga što je uradio. U međuvremenu i njegov sin je stasao, on je sada u 4. godini srednje škole, dečko je napunio 18 godina, vreme leti, ali sećanje na ovaj događaj ne bledi. I ovaj događaj ne sme biti zaboravljen, o njemu mora da se priča i da se sazna pravi uzrok zašto je Siniša Zlatić uradio ovaj masakr. Jer na svake 3 godine u proseku mi u zemlji Srbiji imamo po jedan masakr. Od 1973. godine pa do danas, računajući i one zadnje u Ribnikaru i u okolini Mladenovca, u Srbiji je ubijeno u masakrima 130 ljudi. Preko 300 je lakše i teže ranjeno, a hiljade su duševno ostali osakaćeni jer nikada neće prežaliti svoje najmilije. A mnoga mesta se nikada neće oporaviti od onoga što se desilo u njihovom mestu, gradu ili selu. Jedno od tih mesta je i Žitište. I zato struka bi trebalo malo ozbiljnije da radi sa Sinišom Zlatićem, bez obzira što je on u zatvoru. Kada kažem struka, mislim pre svega na psihijatriju i na psihologiju, da se bave ovim čovekom kako bi saznali šta je to u glavi i u mozgu masovnih ubica. Zašto oni to rade? Mnogi su rekli, eto, Siniša se predao policiji zato što je uradio masakr u malom mestu. Jer obično u velikim gradovima, kako pričaju pojedini stručnjaci, policija ga ne uhapsi jer ne stigne da ga uhvate jer ovaj digne ruku na sebe. To nije tačno, imali smo masakre i u drugim mestima i ubice su preživele. I sa njima treba da se radi. Znači da se radi kako bi se došlo do saznanja zašto ovi, nazovimo ih ljudima, ubijaju druge ljude, zapravo zašto imaju potrebu da to rade. Jer moramo saznati uzrok kako bi sprečili ovakva dešavanja. Jer ako se radi o ljubomornom mužu koji je besan na svoju ženu zašto je našla svog partnera, on bi se možda potukao tu u kafani sa tim čovekom koji mu je preoteo bivšu ženu. Mada ne vidim ovde uopšte bilo kakav razlog za takvu priču, ali ajde da kažemo možda bi se potukao u afektu, u besu sa njenim partnerom. Ali da ode po kalašnjikov, da se vrati i da izmasakrira ljude koji ne poznaju ni njega, ni njegovu ženu, niti uopšte imaju bilo kakve veze sa tim događajem. To je prosto neshvatljivo. Zašto je taj čovek u jednom trenutku imao utisak da svi koji tamo pevaju i igraju slave zapravo sreću njegove zaljubljene žene, kažem zaljubljene žene, koja je u tom trenutku isto bila sa svojim prijateljem, pevala je u ritmu muzike koja se čula s kafea i koja je organizovana da bi se svi proveli. Zašto je ovaj čovek u svakom od tih lica koje je pevalo i smejalo se video čoveka koji se smeje njegovoj sudbini i njegovom razrušenom braku? Ili možda impotenciji? Šta je to nateralo ovo biće da prekine sreću ovim mladim ljudima? Zašto je
ta njihova pesma u njemu izazvala bes i ljubomoru i odlučio je da prekine njihove živote. I on je samo jednom rekao pravu istinu. Žao mi je što ih nisam pobio sve. Upravo ta rečenica nam mnogo govori. Nije Siniša Zlatić bio ljubomoran samo na svoju ženu. On je bio ljubomoran na sve sposobne muškarce koji su imali žene oko sebe i koji su možda mogli da ih zadovolje na način na koje su te žene želele. I on je u svim tim mladim i lepim ljudima koji su plesali i pevali video ljude koji to rade njemu u inat. On je u tim ljudima doživeo neke svoje prirodne suparnike, u smislu oni vode ljubav meni u inat, zato što ja možda nisam sposoban za to. Jer zašto bi one komšinice pričale novinarima on je impotentan? Zašto nisu rekle on je lud, on je kockar, on je recimo prevarant, on je alkoholičar, koristi nedozvoljene supstance, narkotike? Ne. One su rekle, njemu se ne diže ona stvar. Znači da je on ranije pokušavao neke svoje egzibicije sa nekim drugim tamo sosama i snajkama i to se pročulo po malom mestu. A ne daj Bože, možda su njega privlačili i muškarci, mi to ne znamo. Ne bih sada da se bavim tom tematikom, na kraju krajeva on je na izdržavanju zatvorske kazne, tamo je sa muškarcima i kako je i njegov otac rekao, oni ga ismevaju i provociraju. Masovne ubice ne trpe čak ni ubice. I svako onaj ko ubije ženu, ko ubije mladog čoveka i kada ode u zatvor, njega tamo čeka pakao. I da je ovaj zatvorenik u nekom poluotvorenom delu, ko zna šta bi mu se desilo. On se nalazi sada u Novoj Skeli i sam je u ćeliji. Plaši se znači i da ide hodnikom i da raznosi hranu. Plaši se pogleda zatvorenika kojima tamo po ćelijama kroz onu rešetku daje hranu. Ovaj čovek, ajde da ga tako zovemo, jer nemam pravo da ga zovem drugačije, ovaj čovek možda će izdržati celu kaznu, a možda će završiti i na nekoj psihijatriji. Jer ja verujem da će sigurno neki tim stručnjaka koji bude u naredno vreme krenuo da obrađuje sve masovne ubice u Srbiji, doći i do ovog čoveka kako bi razgovarali s njim i kako bi ga stavili na posmatranje. Sada, ja sam govorio o ovom događaju jer sam ubeđen da ovakve stvari ne smeju biti tajna ispod čaršafa. Mora se govoriti o ovim stvarima jer su se one zaista desile i ovde nema ničeg izmišljenog. Ovde je ono sve što je dostupno u javnosti, ali mora da se podigne na malo viši nivo i da se govori ovako i preko YouTube kanala. Na kraju krajeva, ovde su najbitnije žrtve, a ne Siniša. Iz poštovanja prema njima, ja im večeras nisam pročitao imena, ali ako oni budu to hteli, napravit ću specijal emisiju samo o ranjenim osobama. Pa, ako žele, možemo napraviti i intervju sa njima. Znači da odem put Žitišta, da popijemo piće u makijatu, gde se sve desilo i da napravimo priču i da kažu svoje mišljenje. Šta misle, zašto se to desilo tog trenutka i zašto je ovaj čovek pucao na njih. A sve u cilju da se spreče ovakvi događaji ne samo u Srbiji, nego u čitavom regionu. Dragi prijatelji, ja vas pozdravljam sa nadom da nikada nećete imati prilike da se nađete u jednom paklu kakav je bio zapravo Pile Fest u Žitištu. I da nikada nećete imati prilike
da budete prisutni bilo kakvom zločinu, a ponajmanje ne masakru. Sa verom u to, ja vas pozdravljam i želim vam svako dobro.